I ćao svima! Danas sam neuspješni YouTuber. Da, i danas radimo izazov. Pokušaj da ne zapevaš. Da, vidjeli smo... 90% nije uspjelo. Da, Izvukli mi 10% nećemo sigurno. uspjeti, ajde, možda. Možda. Lagano. Ajde sad, na keca već. Jeste, jeste. Keca, Brate moj, ovo je Balkan, dobro znaju šta je to. Mafija, novčanice, pevačice i turbofon. Balkan, dobro zna se ko je ko, zato daj sedi sa nama tu za sto. Ne slušam. ovo je nastavno, vas poslušali, ali ovo nije. Jesam milion, stavi me na konto pronto, ili spremi se na bankrot. Ja sam šampion, ne znam šta si konto, moje oči opasne ko noć u ban. Prvo pijem da započne noć, drugo pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi briga me. Ajde, izgubio sam sad sam malo bolje. Znaš što se zajebali sad? Nismo se ne zvuk. Jao, majko! Jao, Krsnoslavo, devi staću. Jer malo bi se ljubila, nije joj lako. Mala se zaljubila i to baš jako. Viši stepen ludila, daj Bože da je sam to. Da li bi volela da ti pokažem svet sa vrha Burj Khalife, da se bacimo sa padobranom slobodan let sa vrha Burj Khalife. Da li bi volela da ti pokažem svet sa vrha Burj Khalife, ajde da uradimo to. Ja se dobro spati, sve ja Pa kažem kako se ne stiriš, da vidim da se mi radiš kamerno. Zato sada idi, samo idi, ne vraćaj se. I kad te smiriš, hoćeš širiš, sam za tamo. I zato sada idi, samo Ćao. Kupiče nešto kerosina i sad breš letim do visina. Kao moji 747. Mlada sam, puna sam života, ali još tražim svog pilota da me nosi. Mislim ali tako ja, ključevi od kola spuca, a ja nemam mira posle dva. Šta će tebi mani ako ja? I svi me mama kaže, brza kola te to važe, i nemoj da te neko laže. Metar odavde, na moje oči druga mi te dade, a meni ravno kao da si stranac, jer za sreću vidim Ajde bre, ne pozdravu. metar odavde, kiva ti srce, kivam na komade. Možda se čupe, najgori mešanac, a za nesreću ja. Nije ona, zovu Jackie Johnny, popilo se noćas mama. I teško da me zapeva, ali ozbiljno. Jackie John. Dobro smo bili smo za, da idemo do kraja. Ajde, nisam zapeva. Pa, evo si idemo ti. Zažima mi se zapeva. Ajde, ajde se vratiš. Ma ne mogu, brate, dobro pesma, pristala. Ajde, dobro, idemo do kraja. To ste da kažeš. Rebu, bu, Ti da to kažem, bolje da čutim. Zbog tebe odlaze u dugove, prodaju mi svoje dugove. Jer ne svađaš braću kumove, O, ja sam volao ovu pesmu. niko neće da te ima. Odavde u opakirani, jer ti opet pi. Ništa, šta da kažem ako vam se šta ovo kažem? Ništa ljudi, šta da kažem ako vam se svidjela ovo, možda radimo i drugi deo da probamo da se smijemo. Ništa ljudi, berite Like.
Šeri su se. Napišite u komentare, ali nemojte neke gluposti, molim vas. Ajde. Staviš Što znaš. Ništa, ljudi, pozdrav vas FIFA i puš. Nisu ljudi, apa.